Konfederacija slobodnih sindikata na skupštini koja je održana u Kragujevcu odlučila je da zahteva da se zarade u javnom sektoru hitno vrate na nivo pre, kako tvrde, neustavnog smanjenja. Predsednik Ivica Cvetanović ističe da očekuju da Ustavni sud, kome su se obratili, konačno odgovori, ali ne isključuje ni mogućnost da se štrajkom dođe do cilja. Očekujemo odgovor Ustavnog suda, međutim to se odugovlači, čak počinjemo da sumnjamo i na sudsku vlast. I drugi je štrajk, znači štrajkovi upozorenja, štrajkovi po granama, veliki protesti, to je nešto što ćemo raditi ukoliko se zarade u nekom normalnom periodu ne vrate na stari nivo. Za Konfederaciju slobodnih sindikata veoma je važno i uspostavljanje socijalnog dijaloga. Nastojaće da kroz dijalog sa nosiocima vlasti na državnom, ali i lokalnom nivou, obezbede da se sva pitanja poput statusa zaposlenih rešavaju dogovorom. U sindikatu kažu i da Evropska unija ima primedbe na odsustvo takve vrste društvenog dogovora. Imamo i primedbe Evropske unije na ta poglavlja koje se tiču socijalnog dijaloga, koje nam ukazuju na to da mora da se postavi na zdrave noge i da počnemo na, da kažem, zajednički da vadimo ovaj narod iz ove teške ekonomske situacije. Konfederacija slobodnih sindikata objedinjava aktivnosti preko 200.000 radnika EPS-a, Pošte, Telekoma, kao i zaposlenih u javnim ustanovama i službama. Na sastanku Skupštine u Kragujevcu dogovorena je i organizacija prvog kongresa Konfederacije slobodnih sindikata.